šta je ovo, sunce ti jebem! Gospodine! Joj, Radovane, crni Radovane! Jo, šta ću sada radim? Aj ti, pizda ti, materina! Šta se kretuš na moj ogradu u tom pederskom modelu? Et, i ovde sad na robiju što sam hteo da zaštitim imanje. Jo, Milunka! Sad ću da ti jebe, materina. Milunka! Nemoj, Radovane! Djeli, Milunka! Djel me ti nagovori da turim struju u ogradu? Turim ti ga, majci! Šta sad radim s ovim? Aj mu sad ti objasni. Gospodine, ta struja nije opasna. To samo pecne, znate? Dođe ovo! Kaži mu sad. To što ste vi umrli, to je slučajno. Dešava se. Nemoj, Radovane! Joj, Radovane, žena ti je budalina, a ti si još veća kad je slušaš. Stanislav komšija turio struju žice. Ajde, turimo i mi u naše žice. To! Stanislav! Milunka! Vataj ga za noge! Šta ćeš sad s njim? Da ga jebe, Milunka. Pa da ga prebacim kod Stanislava. Jel ima struju ogradu? Ima. Jel mogo da pogine kod njega? Mogo je. Nek ide on na robiju. I onako se prvi setio da turi struju ogradu. Hajde.